Ovarski centar Pirot i direktor Nenad Đurđević dali su maksimalnu logistiku i podršku ovom projektu, od obezbedjenja sportske hale Kej do prevoza rekvizita. Ono što je bitno je to samo kratko da se nadovežem na direktora Tugicu, to je da pozivamo stvarno svoje građanstvo, jer mnogi ljudi nisu dobro shvatili ideju Olimpijskog komiteta. Nije cilj da se pojave samo sportisti i ljudi koji se bave rekreacijom, nego da svi dođu, da dođu roditelji tih sportista, da dođu bake, deke, svi, da nas ima što više ljudi učestvuju u 15-minutnu aktivnost, više ćemo da dobijemo poene, samim tim ne samo da ćemo da povedemo grad Zaječar koji vidim na forumima da se već ovako žestoko naložili, s obzirom da je njihov kapiten borac, već priču kako je njihov kapiten jači i trebalo bi da pobjede, i meni je sve simpatično, sve je to lepo. Međutim, ono što je bitno, bitno je da Olimpijski komitet obećao da uloži u sportsku infrastrukturu grada Pirota, i to će biti dobro ne samo za nas, nego i za našu decu i za naša pokolenja, a to sve zavisi od grada Pirota. Zato apelujem svima, dođite, pojavite se, 15 minuta aktivnosti i pobeđujte.